drage kolege, rezultati. Rezultati su bili ključna stvar zbog kojih je osnovana Srpska napredna stranka. I to pre svega oni rezultati kojim bi bili zadovoljni Srbija i svi njeni građani. Ponosan sam danas zbog jačanja naše zemlje, zbog jačanja njene ekonomije, ponosan zbog toga što je upravo na ovom mestu iz ove prostorije naš predsednik Aleksandar Vučić prošle godine rekao da očekuje da će naša zemlja biti jača, snažnija, da će dočekati bolju izgledniju budućnost za sve naše građane, manju nezaposlenost i jaču vojsku i policiju. Baš to je rekao u ovoj prostoriji. Ponosan sam zato što mogu da kažem da smo zbog vrednog rada, ogromnog rada Srpske napredne stranke i svih njenih ljudi, mi došli do tih rezultata. Danas mogu da kažem da očekujem da ćemo uskoro moći da se pohvalimo i sa jednocifrenim iznosom nezaposlenosti. Podsjetimo se da je ta nezaposlenost samo 2012. iznosila 26,9%. Danas je ona negde oko 10,2% i očekujem da će uskoro moći Srbija da se pohvali time da je taj procenat manji od 10%. Ono što možemo da kažemo, zahvaljujući ogromnom radu i predsednika Vučića i vlade Srbije, zahvaljujući radu ogromnih ljudi, svemu onom što je uloženo u prethodnih 7 godina u našu zemlju, možemo da kažemo da smo, zahvaljujući tome, videli nove fabrike, nova radna mesta, novu budućnost za svakog čoveka u ovoj zemlji. Zahvaljujući odgovornoj ekonomskoj politici naše države, već od novembarske plate naši građani mogu da očekuju veće zarade, mogu da očekuju veće penzije i ona prosečna plata koja je nekada bila pre samo 7 godina 366 evra, već ove godine biće oko 500 evra. Takođe, možemo da kažemo da je u periodu od 2009. do 2012. minimalna zarada povećana za svega 3 evra ukupno, a da će ona danas 1. januara ove naredne godine biti oko 30.000 dinara. To je politika koju gradi i snažno podržava Srpska napredna stranka. To je politika koja kaže da želimo da uložimo svaki napor, da dođemo do svakog čoveka u ovoj zemlji, da čujemo njihova očekivanja, njihova nadanja, njihove snove i da to ugradimo u politiku za koju se borimo svakoga dana. Mi smo stranka koja je stranka običnih ljudi. Nastala, evo, pre 11 godina i danas obeležavamo i tu godišnicu nastanka naše stranke. Stranka koja je pre svega razmišljala o tome kako da snove i želje i očekivanje ljudi, ne samo u Srpskoj naprednoj stranci, već u celoj Srbiji, pretoči u nešto što će moći da bude svakodnevna realnost. Ono što je za nas važno, da nikada nismo, niti ćemo da postanemo samo zadovoljni. Stranka koja iako ima ozbiljni uspeh i rezultate iza sebe, nikada neće reći da je to dovoljno, uvek će želeti da radi još, da radi više i nikada nećemo postati stranka onih ljudi koji su tu samo zbog ličnog interesa, već pre svega ćemo se truditi da uvek pronalazimo još ljudi i nove ljude i novu organizaciju koji će težiti interesima Republike Srbije. I to je za nas najvažniji zadatak. Danas ćemo imati priliku da čujemo i predsednika naše stranke koji će popodne se obratiti našim članovima, koji će se obratiti i građanima Srbije i od koga ćete moći da čujete šta su ciljevi, šta je budućnost naše stranke, šta su naši planovi i kako nameravamo da ih ostvarimo. Mi jesmo zadovoljni delom stvari koje smo postigli u prethodnih 7 godina, ali isto tako hoćemo da kažemo da su pred nama tek izazovi, da su pred nama tek ciljevi i hoćemo da pokažemo građanima Srbije šta konkretno nameravamo da uradimo za njih. Pošto Srpska napredna stranka ima smisao postojanja samo ako svakoga dana nešto uradi za Srbiju. Dragi članovi Srpske napredne stranke, ali i svi poštovani građani Srbije koji slavite Svetu Petku, ja želim da ovu slavu provedete u zdravlju, veselju, da vi i vaše porodice uvek imate razloga da se radujete budućnosti i da zajedno još mnogo godina obeležavamo i ovu tradiciju, ali i nove uspehe naše zemlje. Živeli i srećna slava!